prođe sad bi bolje, napad. gospodine? A, jesam. Sam da ne dobijem besno i to će biti... Nemoj, nećete dobiti. Naplatio sam vam Čekaj, kazne, sumnjam malo. nećemo da sad... Daćemo ti dobrotvorni rad, zato što imaš pušku kod sebe, gospodine. Maksovane. Besnilo. Gospodine. Gospodine! Besnilo! Beži! Ovo je Besnilo! sve nešto... Beži! Besnilo! Mrš! Besnilo! Mrš! Puštaj! Puštaj! Ubici me! Besnilo! Puštaj me, ubiću te! Puštaj! Kolega nećemo mogao ovaj neko Ovo nije normalno, kolega. Da, nećemo ga sad ja sam ga već tako da nećemo ga pustiti. Mislim da bi ga trebali staviti na dobrotvoran rad. Au, dobro sam. Ja sam mu dao, brata, nešto neće, daj mu ti opet nekoga. Pobiću sve, puštaj, nemoj na dobrotvorni, pobiću sve, nemoj na dobrotvorni, Gospodine, moraš jedan elektrošokić u srce, malo da se smirite. Nemoj, Gospodine, smirite se, molim vas. Zaću. Nema ko da vas leči, deda jedini, Deda jedini za metodu Bosiljka. Gospodine, Bosiljak ne smete. To nije zdravo, gospodine. A ti boga! Da se vi drogirate možda. Za one vaše lekove, a? A ti boga, pušćaj! Čekaj, daj, zovi taksist. Šta taksista? Zovi taksist da donese protiv... Zovi ga protiv ovo bolesnila i ovo besnila. Pa taksista nije bolničar, gospodine. Pa zna on tamo, on je prijatelj, ja smo tamo, znaš ovo. A gde je on? Pa ne znam, vi ste ga očerali u pičku materinu da idete. Ma nisam ja ništa. A ko je ga očerao ide? Ne znam, Jel gospodine. ste dobili? Mislim nije. Nemojte samo kolega meni da Ne znam, napiše. out of karakter, nešto ne radi ovaj. Ma Ma ne da. moraš me ni pisati. Ajde učite voice 1 da se bavamo malo. Alo, kak je voice, Pošto ne gospodine? možeš dobrotvoran rad, tako da. Pustit ćemo ga, a sljedeći put, gospodine, nemojte da pravite gluposti. Oduzeo sam vam ovaj karbin. Dobro. Je tako. A, beži! A! Bežanija! Gospodine... Parkur! Aaaa. Gospodine, kolega, jurite ga, s tim nešto nije u redu. Moram da napunim pušku. Ostavljam pucu, uzimam još jednu, evo ga karbin, tako. Ajte boga. Uzimam auto, bežim. Pa kako voziš tako, brate? Si vidio kako voziš ti? Pa vidio sam vrlo opušteno. Pa brate, veoma opušteno ne znaš da voziš, brate. I ovaj bolničar ne zna da vozi. Gospodine, prodrhtali ste tu. Prošao je kroz crveno, a njega ću posle, ne mogu ja dvojicu odjednom. Alo, ja sam deda, znači nemoj mene da umešaš posla. Imam 100 godina, znači opušteno. Aj šta si ja napravim? Gospodine, prošli ste kroz crveno i ne znate da vozite. Prekoračenje brzine, ko je ovaj vaš drugar? Koji? Ovaj ovamo! Pitam. Ma to moj čovjek. Čovjeka? Išao se s njim propeljat malo.
A, pa dobro, gospodine. Ja ću mu napisati kaznu jer ne znate da vozite. Mora da naučite da vozite, gospodine. Naučit ćemo naučiti. Dobro, gospodine, i prekoračenje brzine i to je to. Vi sad možete da vozite i to je to, gospodine. Doviđenja. Evo vam. Hvala. Ajde, žuri.